A Subotica će naredne godine biti evropski grad sporta. Tu titulu, između ostalog, može da zahvali i masovnosti sportskih klubova, a mnoge omladinske škole tamo su besplatne. U jednu takvog jutra vodi nas naš Boris Šuman. Borise, reci nam o čemu je reč. A možemo da naslutimo. U stolnom tenisu upravo tako. Dakle, sport koji je doneo u Subotici i olimpijska zlata i dalje je popularan u ovom gradu, a u klubu koji nosi ime Spartak se trude da među mladima stvore nove generacije uspešnih sportista, pa ko zna, možda opet jednoga dana neka olimpijska, evropska ili svetska medalja dođe u Suboticu upravo sa ovakvih teniskih, neću reći terena, već stolova. O tome ovoga jutra pričam sa trenerom u stolnoteniskom klubu Spartak, gospodinom Mirkom Gavrilovićem. Gospodin Gavriloviću, dakle, besplatna letnja škola za mlade, sa kakvim ciljem i sa kakvim ambicijama? Pa sa ciljem da privučemo što više dece da igraju. Znači, ciljna grupa nam je ono od 7 do 9 godina, ali ako dođe dete od 15 godina, 17 godina, naravno da se prihvatamo i tomu nemamo nikakvih problema. Sa onim vašim malim uvodom, inače stolnoteniski klub Spartak je najuspešniji stolnoteniski klub u Srbiji, pa malo i šire. Mi imamo dva svetska prvaka, hvala Bogu jednog živo, Kalinić Zorana, i mnogo trofeja sa evropskih i svetskih prvenstva. Imamo dva evropska kupa osvojena. Tako da, što se tradicije tiče, tu nemamo problema. E, sad krećemo da pravimo tu nove prvake Evrope. Nadam se da ćemo uspeti. Teško je to, neka druga vremena su, ali evo, krećemo sa besplatnom stolnoteniskom školom mesec dana i onda se tu isfiltrira. Od tih 40 dece što se prijavilo, ostaće troje, četvoro, što je nama dovoljno. I tako iz godine u godinu i u toku godine prikupimo, jer naša filozofija i politika je da radimo sa našom decom i da se naša deca takmiče. Na kraju, to je suština i sporta u Srbiji, na kraju, bar tako kažu. Ne dovoditi strance, nego ajdemo, ako baš moraš možda jednog, ali da budu naše deca. Koliko je atraktivan stolni tenis danas među klincima? On je... možda smo i mi malo krivi. On je toliko jak, toliko je otišao, toliko je atomski stolni tenis da se to, recimo, preko televizije i ne primeti. Kad dođeš tek uživo da vidiš, vama sam nešto pre ovoga priloga pričao, Kinezi treniraju po 10 sati su u sali. To ne možda verujete šta i koliko je napredovao stolni tenis. Baš je atomski stolni tenis. Ali je vrlo lep, naravno, ja ga volim. Inače, poslednje istraživanje govore da je stolni tenis najbolji protiv Alzheimera. Što će time da kaže? Nauka što je pronašla. Mora sve da funkcioniše. Znači, mozak šalje informacije rukama, nogama, sve je u funkciji. Sve mora da radi. Znači, manja šansa da nešto zaškripi kod komšije Nemca Alzheimera. A što se tiče seniora i seniorskog takmičenja, jesmo li i dalje među najuspešnijima u zemlji? Je li bi mogli da budemo bolji? I dalje smo među najboljima sa svojim igračima. Drugi koji su prvaci kao sa strancima igraju, nemaju čak ni svoji pionirski kadar. Ali dobro, nećemo gledati u tuđe dvorište, mi gledamo u naše dvorište. Uvek smo standardno u Superligi, među 4-5 u državi i to je naš cilj. I cilj, što kažem, da igraju naše deca. Što se tiče dece, nakon ovih mesec dana, oni koji su najbolji ostaju i nastavljaju da treniraju i pretpostavljam da je ovo jedan od jednostavnijih i jeftinijih sportova. Jeste, jeftinijih jeste, više nije tako, ali u odnosu na druge sportove je jeftinijih. Tu je najskuplja guma, u stvari. To su i da li kineske, da li japanske gume, koje koštaju one najkvalitetnije do 50 evra, ali ostalo je vrlo sve prihvatljivo. Jeste zabrinuti za budućnost ili verujete u budućnost ovom tenisu? Pa verujemo u budućnost sa ovom našom strategijom, sa ovom našom salom. Iznedir će se. Mi ćemo, možda neće ostati najbolji, ostaće najuporniji. Oni pobeđuju. Onaj koji je najuporniji, manje više talentovanog deca teško možda zadržiš, što je vrlo čudno. Njegovi koji radni, koji to voli, on će to izgurati. Hvala puno na izdvojenom vremenu i srećno. Hvala lepo i hvala što ste nas posetili. Uvek. Prijatno. Za Kalinića ste još sigurno i čuli, ali koliko pratite stolni tenis tu i tamo na televizijskim ekranima, onda možete da vidite gotovo na svim teniskim borilištima ovu oznaku Tip Hard. To je poznata sportska marka koja se bavi proizvodnjom opreme za stolni tenis. A gotovo sam siguran da ne znate
da je to Tiphar, zapravo skraćenica od Tibor Harangozo, koji je takođe Subotičan. Eto, jedan kuriozitet za rastanak ovoga jutra. Nadam se da smo bili dovoljno zanimljivi. Studio. Uvek dovoljno zanimljivi, uvek inspirativni i inovativni. Hvala ti, Borise, i za sve teme ovog jutra.